Hallo. Oprostite, čekate nekoga? Jel mogu sist? Šta je? Oprosti, sit. Hvala. Ali bi gospodine, imate li vi auto? Ja idem u Milan, noćete sa mnom. Milano? He, u Milano. Ja ću voziti, imam vozačku. Obavit ćemo jedan posao i odmah se vraćamo, ali može? Vraćamo se. E, vraćamo se odmah. Mislim, ne moramo ići u Milano, možemo i u Beč ako hoćete. Danas ne mogu, moram kući. Šta, nemate putovnicu? Idemo lipo doma po nju, ali može? Šta ću u Parizu? U Parizu? Na svači san je vidit Pariz, gospodine dragi. Šta se tu ima vidit? U Parizu? Ili Beću. Dobro, ne moramo ići ni u Pariz, ni u Beć. Evo, idemo li po Rio? Sahutom. Dragi gospodine, pa jel vi imate auto? A kretena...